To je zaštitni znak grada, da kažem, Kale, i mi smo uložili puno energije da pre svega uradimo dokumentaciju za koju se, kažem, ta dokumentacija je rađena ovde kod nas u direkciji, naravno u saradnji sa Zavodom za zaštitu spomenika kulture iz Niša. Komunalac trenutno izvodi građevinske radove na terenu i radi se po projektnoj dokumentaciji. A dokumentacija je zaista zahtevna, ima tu mnogo stvari, ja samo čekam da prođe 3 do 4 godina da vidimo kako će to i u nekoj finalnoj fazi izgledati, jer sagradit ćemo i neke objekte koji će biti naravno u funkciji i razvoja turizma i razvoja promocije nekih turističkih potencijala i istorije nekog našeg duhovnog nasleđa. Trebamo da uradimo jednu kuću Banković, pivnica, vinarija, poslastičara i tako dalje, da bude to prostor na kome će ljudi moći da imaju neke dnevne ili večernje aktivnosti ili bilo kako, da to bude bezbedno, da bude lepo i da nas što je moguće više bude tamo. Tu očekujemo sredstva iz prekogranične saradnje, što će biti jako bitno kada je u pitanju Kale. Naravno, konkurisali smo kod prekogranične saradnje za uređenje ovog ulaznog bedema, ali treba će još mnogo para, jer ipak svi ovi radovi koji se tamo rade jesu na neki način i restauratorsko-konzervatorski, radi se o specifičnim radnjama, radi se o radnjama koje ne mogu brzo da se završe, ipak na neki način svaki kamen treba da se sagleda iz svih uglova i da to na neki način izgleda autentično kao što je bilo u 4. veku.